Šta ste poželjeli? Zdravlje. Danas naslovi u novinama 50 godina, a svi kažu kako već 50. Pa i ja kažem kako već 50, ali to je samo broj. Je li dalje osjećate da ste mladoliki? Pa evo, razmislit ću posle večeras, kad prespavam, da li će sutra biti nešto drugačije. Šta vam je Jovana jutros poželjela? Svašta. A šta vam je poklonila? Nešto jako dobro i vredno. Kažu da je ovo žurka iznenađenja, ali to tačno? Apsolutno jeste i zato sam istrpljen i kako to sve izgleda unutra. Jovana, kako ste... Pošto ja znam kako izgleda, da. Kako ste uopšte došla na ideju, eto, da mu prirediš žurku iznenađenja, a da ga, eto... Da, pa zato što on nije hteo da slavi rođendan i onda je 50. rođendan, ja mislim, nešto što mora se obeleži. Ja mislim da nikad neće biti ljudi mlađi nego na dan svog rođendana, tako da ja u rođendanima uživam i ja mislim da će sad uživati i on. Vama hvala, mnogo što ste došli i uživajte i vi. Sad ćemo da vam piće neko, može? Ajde, uživajte. Da nazdravimo onda i hvala.